I čao drugari, dobrodošli u moj novi video. Danas ja snimam još jedan video toka Boki. Danas će biti kao naš jedan običan dan. Šta ja radim to kao u trudnoći? Šta radim kad sam trudna? Tako da, sad ćemo to napravimo da nešto pojedemo. Ja jako sam gladna. Ništa nisam jela. Majka mi je izbacila iz kuće. Hvala će ova porodica da me prihvati za čerku. Da ću da probam. Kako mi se tresu ruke i noge, ništa nisam jela i hladno mi je. Ko je to? Nemam pojma, mama, idi otvori. Ok, dragi, ti prečuvaj. Sofi, idem da li vidim. I ako je ovako sa stomakom, moram da idem. Da li vidimo. Oh, ko si ti? Ja sam Emilija. Joj, zlato, ma. Dođi, uđi unutra. Šta je bilo? Gdje ti je mama? Mama mi je bila na nekim drogama i ostavila me. Šta? Da, ostavila me mama zato što je bila na nekim drogama. A tata? I on je isto bio na nekim drogama pa me ostavio. 10 dana nisam ništa jela. Juj, zlato, malo. Hajde dođi od unutra. I sad više nemam ni mamu ni tatu. Ja, pa to je jako tužno. Mama, ko je ova ovdje klošarka? Zašto si nju pustila? Pa nešto liči. To će biti tvoja sestra. Stvarno. Da, usvojit ću te, pošto pogledaj kakva si samo. Šta ti je sve radila tvoja majka? Možda ti ne pričam šta mi je radila. Hajde, slobodno mi objasni. Dobro, prvo me terala da idem da prosim za pare i posle sam ja njoj dala pare i ona je otišla i provodila se, a meni nije kupova da jedem. Joj, pa to je jako tužno. Da, jako tužno. Jako je tužno. Haha, baš je tužno. Elena, kako to smiješ da se ponašaš prema njoj? Sam mislila da si ti takvo bila u takvoj situaciji. Mama, vi me nikad ne bi se napustili. Zašto si pustila ovu klošarku? Molim te, nemoj tako da se ponašaš prema njoj. A baš me briga, boli me dupe. Ako ću ja tako se ponašam, da ću tako da se ponašam. Nemoj da se brineš, Emilija. Možemo da te zovemo Ema, pošto tako je kratko ime. Možete. Si gladna, ću sam da ti spremim da pojedeš. Može. Ako želite. Ne, ne možeš ništa da dobiješ. Elena, umukni s mesta. Ne može da dobije ova klošarka, pa nešto liči. Pocepana, otiče, ovo je izašlo iz trenda. Ove helanke su izašli iz trenda. Sve nosi fake, ja sve nosim original. Upravo je. On je toliko cool, ja nisam ništa cool. Ako smetam, mogu slobodno da odem. Ne, ti ne ideš nigde. Pusti ti, Elena, što ona priča. Ti sedi tu slobodno, sad ću ti napraviti da jedeš nešto. Elena, molim te, smiri se. Ha, bla, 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 bla. Elena. Neću, mama, da se smirim dok ona ne izađe iz naše kuće. Ovo je sad i njena kuća i nemoj da je sezaš. Dosta je toga preživjela. I neka je. U mojoj sobi sigurno neću spavati. Vi ćete biti najbolje sestre. Nikad neću biti najbolja sestra sa njom. Ne znam zašto si takav. I molim te pomeni tvoju glavu zašto moram da ispražam. Dobro, kako god. Da gledam TV. Tako. Ajde, dođu ti kod mene. Kako se zoveš? Emilija. Sada ću te, Ema, može? Ti odgovara. Da. Ajde, sedni tu. Alo, pre, kako se usučite? Dovedite tu kod mene. Dobro, malo se upoznajte tu. Ja sam malo tu doveo tu, malo Sofi, da budemo tu napolje. Ćao. Ćao, klošarko, šta hoćeš od mene? Šta hoćeš? Šta hoćeš? Da možda malo usmrdiš taj kauč sa tvojim dupetom možda. Ko zna, kad se ti nisi prava, fuj. Moram da se malo udaljim pošto smrdiš. Ali ne razumijem zašto si takva. Imam da budem takva! Imam da budem takva!
Devojke, devojke. Šta ću da radim sa Jelenom, ništa neće da slušam. Ali ne smijem da se naprežem zbog bebe. Sad ću da je napravim da jedem. Evo se tanjir. Tako. Emilija, izvoli. Joj, hvala ti, nisi trebala. Ma šta nisam trebala, izvoli. Ma evo ti, ajde da lepo se ti naručkaj. Ajde, ručkaj tu pile, mamino. Hvala ti što si me tako prvi put nazvala. Nikad te tako nije tvoja majka nazvala. Znao što čula da me uvek vređala. Pa i ko ne bi te vređao kad si taka nakaza? Elena, smiri se. Neću da se smirim dok je ne ispačiš iz kuće! Elena, smiri se. Ajde, ti poje ručke pa mi poslije donesi da operem zubove. Dobro, mogu da ti zove mama? Ma naravno možeš da me zoveš mama. Ne možeš ti da zoveš moju mamu. Ja sam i njena majka, koliko sam i tebi majka, tako sam i njoj. Upravo, nisi mi prava majka. Nemoj da se brineš, bit ću ti kao prava majka, brinut ću se o tebi, pružit ću ti punu ljubav. Ajde, nemoj da se brineš. Pusti Jelenu šta priča. Ide malo da se odmorim. Mama, je ti dobro? Mogu te vidim, moja beba. Hoće ja da pipnem. Bibića. A, jao, udar mi beba. Ja kako me jako udara bebu u stomak. I u noću da izađem. Ma daj, neću sada izađu, tek sam u trećem mjesecu trudnoće. Au, jako me udara. Možete i te napitati? A, osjeti se od mala ručica. Kako je slatko. Au, i bolno. Jako boli. Njam, njam. Daj mi to. Ali zašto si to uradila? Znam da sam jako gladna, nisam 10 dana ništa jela. Baš me boli dupa što ti nisi 10 dana jela. Baš me briga. Ali zašto si takva? Zašto si takva prema meni? Ajde, Sofija, nune, nune, nuške. Zašto si takva prema meni? Nećeš ništa jesti dok ne izađeš iz moje kuće! Same, pusti na miru. Pusti me na miru, ode da gledam i pomeri se od mene klošarko jedna. Jedi spoda! Ne znam zašto si takav. Mislim da mi je najbolje da se ubijam. Mislim da mi je to najbolje. Mislim da mi je to najbolje. To mi je najbolje. 3, 4... Šta to radiš? Emilija! Hoću da se ubijem. Zašto se želiš da se ubijaš? Zato što... Elena me ne voli, čak mi nije dala ni da jedem, a toliko sam gladna. E sad će Elena da me zapamti. Dođi vamo, Emilija. Elena, šta to glumiš? O, brate, Emilija, pusti me da gledam moju seriju, propustila sam je. Šta to glumiš, kakav je to đavuš u tebe? Tata, oladi, nije nikakav đavuš u mene. Nego želim ovu klošarku da izbacite iz kuće, ne želim je vidjeti! Neću je vidjeti nikad. Zbog tebe je Emilija htjela da se ubije. Pa i neka nek se ubije! Da i više ne gledam, nek crkne! Bolje bi bilo da nikad nije došla i nije pokusala na naša vrata. Bilo bi sve super! Elena, ja ću morati tebe da kaznim. Ha, kako ćeš mi kaznit? Nećeš moći izlaziti s drugaricama, nećeš moći da pričaš sa dečkom, nema ti telefona, nema ti laptopa, samo škola i da učiš. Ali zašto?
Dok se ne izviniš Emili za sve ovo što su joj napričala, sve ove gluposti, e tad nećeš više biti u kasni. Prvo se izvini. Šta? Ja da se izvinim prva. Pa ona treba prva meni da se izvini, a ne ja njoj. Tako da ona prva treba se izvini meni. Ako sam ja teret, slobodno idem. Emila, ti stani, ti nisi teret nikome. Tu budi. Haha, ona će prva meni se izvini, pa posle može sve da budem kako treba. Prvo ona treba meni se izvini. Ne, ne treba. Evo ti, Emilio. Evo ti. Hvala. Ja. Ukusno, ništa nisam jela. Jako si bila gladna. Jesi umorna? Da. Ajde, već je pala noć, ajde da ideš da spavaš. A mogu ja da spavam? Odem na kauču. Da gledam televizor. Naravno da možeš. Hvala. Haha, sako ko jedem u moju sobu, tako da. Haha, imam svoju sobu za sebe. Haha. Šta da to čujem? Da, ja ću to operem. Ma droga, nemoj ti ja se muči sa tim stomakom. I ne da ti operem. Okej. Tako. Ona sam ostaviti tamo gore. What the fuck je ovo? Mama! Šta je bilo sad? Mama, šta radi sve ovo u liftu? What the fuck je ovo? to smo bili u kupovnji pa smo malo više preterali. I kupili smo sve ove gluposti. Mama, a kako ja sad da se popnem do moje sobe? Nema veze, to ćemo neki drugi dan da raspravimo. Sad možda spavaš u dnevnom boravku. Molim, ja da spavam s onom tamo klošarkom. Ma ne dolazi u obzir. Hajde, tamo će ti prijati da se malo sprijateljite. Mama, neću se sprijateljim sa ovom nakazom ovde. Fuj, beži od mene. A kako vi možete da idete u lift? Zato... Šta smerate? Hajde, beži, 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 beži. Zašto si ovo uradila? Čuti, da bi sprijateljila. Ovo je jedini način kako bi sprijatelji da se pomire. U, dobra ideja. Beži, beži, beži. Moramo što pre da pobedemo. Kao su otišli do gore. Klošarko jedna. Šta sad ja da radim s tobom? Ćao sa klošarkom. A zašto ti meni tako zoveš? Tako da, kako god. Idemo da spavam, pošto sam jako umorna. Konačno zaspala. Sad ćeš ti da vidiš mala. Dolazi ovamo. Imam jo... draga. Ja se zaglavi ovdje između stvari. Vadite me odavde. Draga, kako si uspela tamo da uđeš? Vadite me, kako znati umijete odavde. U pomoć. U pomoć. U pomoć. Eto, živa si, živa si. Onda sam živa, nisam leta mrtva. Da ne pričaš gluposti. Ne pričam gluposti. Matija! Stavili... A mama, šta mi stavite mu na glavu? Čekaj! Draga, ti nisi nema, pa šta se ima ovdje u liftu? Ne može nije se proće. A kamo li da se prdne unutra? Dobro, dragi, ti nisi normalan. Kako ćemo da uđemo? To će ti vamo nekako. Ja, majko mila, nekako ćemo se nagurat ovdje. Čuti tamo. Draga, nabijaš mi, tu je dupno upad. Čekaj, čuti, evo sad ću da pritizem dugme sa drugim sprat. Draga, mi smo se nagurali ovdje svi. Mama, da. Nabila si mi tvoj duplu moj nos. A dobro, brate, miliš, bolek, kako smo se svi nagurali po ovoj stvari. A mama, mama, malo se pomeri. Gdje da se pomerimo od ovih stvari? Malo se ovdje, sad ćeš ti da vidiš klašarko jedna. E, sad ćeš da vidiš.
Sad ćeš ti da vidiš. Tako. E, tamo sam te ostavila. Eto joj, eto joj, nja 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 nja. Ja mi je lepo sada spavam. Njom. 3 sata ujutru. Ja da pravim devojka šta radu. Ok. Da vidimo šta radite. Elena. Elena, budi se! Elena! Šta je bilo, mama? Šta me budiš u 3 sata ujutru? Pobogu, idi spavaj! Te je Emilija, brzo pričaj! Otkud znam di je pobegla od kuće? Nemoj da lažeš, pričaj brzo, gdje je Emilija? Mama, otkud ja da znam gdje je Emilija sigurno pobegla od kuće? Emilija! Jaoj, moram brzo... Dragi! Šta je bilo? Da ti bolje ne pričam. Elena je odvela negdje Emiliju, ko zna gdje. Moram brzo idemo po nju. Joj, sad ću ona da vidim. Elena! Elena! Šta je bilo, čale oladi? Kako si me to nazvala? Čale, je li to sad problem što sam se nazvala čale? Ja za tebe nisam čale, ja sam za tebe tata. Dobro, oladi, matori, više ne mogu više da se slušam. Gdje je Emilija? Otkud znam gdje je Emilija, brate Emilija? Ne držim ja u džepu, sigurno je pobjegla tamo, otkud znam? E, sad si gotova, bam! To ti je kad tako se deraš na mene. Brzo pričaj gdje je Emilija. Brzo. Dobro, dobro, reći ću ti. Gdje je? Odvela sam je u šumu. Pa ti, Elena, nisi normala. Šta da je pojedu tamo vukovi, drekavci? Ženo! Ženo! Šta je bilo? Idemo. Dragi, ti se zaglaviš pod policem. Nije bitno, idemo od dvele tamo u šumu da pojedu vukovi drekavci. Moram da žurimo, brzo. Mogu ja da pođem? Polazi! Ali da nisi se više posvađala sa njom, pogledaj šta si uradila. Idemo! Joj, Elena, ti nisi stvarno normalna. Stvarno nisi normalna. Ali mama... Pogledaj šta si uradila, može neko da je tamo napane, a kamoli da je neko kidnapuje. Moramo brzo da stignemo da je neko nije već kidnapuje. Brzo, brzo! Želim kod moje mame Jasmine. Moja si! Ma čuti bre! Čujete to? Da, čujem! De, ženo, drži Mariju i Luku, idem ja da ga napadnem. Sa čim ćeš ga napasti? Ma baš me briga, napast ću ga sa širpom. Joj, dragi, držimo ti palčeve. Nemoj samo da crkneš. Doći ćemo ti na sahranu. O, brate, mili, šta lupaš, glupaš i neću ja da crknem. Dobro, ajde, idi, držimo ti palčeve. Tanta! Ma čuti ti, tamo idi. Ona će biti moj ručak. Malo sutra će biti tvoj ručak. Haja, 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 haja. Eto ti mali. Ova čas je šijepa krvava, to mi ne treba. Baci se. Baci se. Baci se. Dobro, brš tamo glupa šijepo. Si li dobro, Emilija? Dobro sam. Ajde. Čuje se Luka, brzo idemo. Moram nešto da obavim. Šta sad trebaš da obaviš? Mogu da popričam nešto sa Emilijom. Dobro, ajde. Emilija? Da? Jel nećeš opet da mi izvrećaš? Ne, ovog puta ne. Došao sam da ti se izvinim za sve ono što sam ti te vređala od kad si došla kod nas i htjela sam da ti se izvinim što sam te odvela u šumu dok si spavala. Da li mi za sve ovo opraštaš i da li želiš da budemo sestre? Naravno da ti opraštam.
Volim te, Sijeko. Joj, vidi. Dođi mi da zaplače. Drago? Šta? Je se to čuje? Medved! Šta medved? Deco, begajte kući, idemo kući! Odima medveda, bežite kući! Aaaa, medvedi! Begajte, begajte, begajte! Medveda odade, begajte, begajte! Šta je ovo, šta se ovoliko da... Ko je ovaj mrtav čovjek, fujčina? Ko si ti, čoveče? Na šta ličiš, čoveče, boži? Aaaa, baga me! Juba, barasa, ko... Tio si ti! Pa šta ti radiš u 4 ujutru u šumi? Izvinite, ali ja sam tražila ovdje pečurke za supu. Znaš kako si nas uplašio, mi smo stvarno mislili da je medved. Izvinite, to sam bila samo ja. A ko je ova smiješna bakica? Ma to je Baborosa, upoznaćeš je kako je smiješna. Da, ja sam Baborosa, čujem da si ti sad nova čerka od Jasmine. Da, ja sam nova čerka od Jasmine. Jel čujete to? Šta čujemo? Nešto se tamo šuška. Baborosa, si to ti bila sad? Ne, kunem se, nisam ja ovog puta bila. Nemojte mi reći da je ovo pravi medved. Kaka krokoza, begajte kući, begajte kući, Baborosa, beži ti! Evo ova Baborosa pebuše. Bežite, bežite! Joj, dobro, ja smo pobegli, već je svano. Čekaj, vas prebrojim. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Neko fali. Aaaa, mama, otvori mi vrata! Joj, crna Lena, gdje si ti bila? Zaboravili ste me tamo, jedva sam stigla. Jule, izvini, zaboravili smo te. Ubiću vas. Zamali da me pojeo tamo onaj, ne znam, neka karakunčula. Ajde, dođete vamo da odjevamo video. Znači, sad ste se vas sve pomirile. Da. I bilo je i krajnje vrijeme da se ne svađate više. Da. Ajmo da sedem ovdje i da odjevamo video. Ajde ti tu možem. Znači, sve što odem. Ok. I ako vam se svidio ovaj video, lajkujte i subscribeujte se na naš YouTube, na moj YouTube kanal. Ako vam se sad sviđa što smo dobili novog člana porodice i uskoro stiže nova beba, a to se zove Stefan. Tako da, lajkujte i subscribeujte se na moj YouTube kanal, a mi se vidimo u nekom sljedećem i zabavnijem videu. Tako da, čao!